Od prilike 2,5 šolje brašna. A, vidi kako se sad lijepo lijepi. Šta radiš? Zdravo ljudi, dobrodošli u naš novi video. U stvari ovo će biti moj novi video, zato što sam ja dobila tu čast da otvorim naš novi serijal. U pitanju je serijal koji ćemo nazvati Svet u našoj kuhinji. S obzirom na trenutnu situaciju, svima nam je jasno da nismo baš u mogućnosti mnogo da putujemo. Nama putovanja mnogo nedostaju i jedva čekamo da se sve vrati u normalu kako bismo mogli da istražimo neke nove destinacije. Međutim, dok se to ne desi, ja se pre svega nadam da ste svi vi dobro, da ste zdravi i da, nažalost, ukoliko niste, da ćete se oporaviti brzo i da će vam ovaj video pomoći da vam što brže prođe vreme i da što pre uspete da se vratite u neke normalne tokove. Pre nego što vam kažem, mada ste već vidjeli po naslovu šta ću vam danas ja praviti, želim prvo svima da se zahvalim koji ste se prijavili na naš kanal. Skupilo se 10.000 ljubitelja putovanja. Puno nam je srce zbog toga i zato želimo da, s obzirom da trenutno nema putovanja, želimo da nastavimo da pričamo na temu putovanja, pa makar i u kuhinji. Ovo će biti samo jedan od serijala, neće biti jedini, tako da one koje kuhinja ne zanima, mada verujem da sve koji putuju kuhinja najviše zanima, kada odu negde, naravno svi volimo da probamo te neke specijalitete, da vidimo šta je to tradicionalno u nekim stranim zemljama koje obilazimo i naravno volimo da jedemo, najviše jedemo kada smo na putovanjima, tako da nadam se da ćete uživati u ovom serijalu. Mi ćemo se potruditi da budemo redovni, naravno to i dalje zavisi od bebe, međutim sada smo uspjeli nekako da se uhodamo, pa ćemo se potruditi da svake nedelje izbacimo barem jedan video, ako ne i dva. A sada da se vratimo na naše putovanje kroz kuhinju, to jest da probamo da dovedemo svet u našu kuhinju. Za ovaj recept verujem da imate apsolutno sve sastojke već u kući. Ovaj recept i ovaj kolač je nešto što mislim da svi volimo, da smo ga svi negde probali i da nisam sigurna gde mu je poreklo. Prvo smo mislili da je to mađarski kolač. Onda smo mislili da je to kolač iz Praga, to jest iz Češke. A onda smo otišli u Slovačku i neverovatno, ali i tamo smo ga našli. Na raznim manifestacijama po Srbiji, posebno u Vojvodini, također smo imali ovaj kolač. Kada smo bili u Rumuniji, verovali li ne, da, jeli smo ovaj kolač smo probali čak i u Zagrebu i sve te severne zemlje, pa čak i neke od najsevernijih koje smo posetili, imaju neke varijacije na temu ovog kolača. Kod nas, na našem srpskom jeziku, zove se odžak kolač, kao što ste već mogli da pročitate u naslovu. U Češkoj je trdelnik, u Mađarskoj je to kurtoš kolač. Tako da ako vi znate provereno odakle je ovaj kolač, možete nam pisati dole u komentarima. I da ne dužimo dalje priču, vreme je da počnemo da pravimo odžak kolač. S obzirom da je meni uspelo iz prve, ja sam ubeđena da će vama uspeti kakvi god da ste u kuhinji. Tako da, verujte mi, vrlo, vrlo jednostavno, potrebni su vam svi sastojci koje mahom imate u kući i koje vrlo lako možete da nađete u prodavnici, lokalnoj, najbližoj prodavnici, možete poručiti sastojke online, kako god da funkcionišete u ovo ludo vreme, uopšte nije bitno, verujem da vrlo lako možete da dođete do sastojaka i za nekih sat vremena možete da imate svoj delić češke, slovačke, mađarske i tako dalje u kuhinji, to jest u vašem stomaku.
Ono što ja najviše volim kod ovog recepta i što Sale ne može baš da podnese je to što se mnogi sastojci dodaju od prilike. Za 5 komada, dakle za 5 odžak kolača, vam je potrebno negde od prilike 2,5 ove šoljice brašna, negde malo više od pola šolje mleka i tako dalje. Hajde da se bacimo na spremanje. Otprilike 2,5 šolje brašna, da kažeš puno šoljica mlijeka, jedno jaje, 3 supene kašike šećera, zatim vam treba malo butera ili maslaca koji ćete kasnije otopiti, 20 grama kvasca i otprilike na jednom velikom tanjiru pomešate smeđi šećer, običan šećer i cimet. Ovo ovde je kakao, to ću možda dodati na neki. Prošli put nisam dodavala ništa, ali čini mi se da može biti dobar ukus, tako da ću verovatno dodati mi jedan i to. Treba vam i ova četkica za mazanje i na kraju to su ove folije. To je ubrus koji smo uveli u foliju da bismo dobili onaj klasičan oblik trdelnika sa rupom. Tako da to je sve što vam treba. Pretpostavljam da većinu ovih stvari imate kod kuće. Ukoliko šoljice nemate, verujem da ih svi imate u kući, ako ih nemate, link je dole. U mlako mleko dodamo jednu kašikicu šećera i sav kvasac, lagano razmutimo skroz, dodamo bukvalno mrvicu brašna i sačekamo da počne da radi. Kada je kvasac skroz nadošao, vreme je da pomešamo i sve ostale sastojke. Ovde je otprilike 2,5 kašičice ulja, zatim treba dodati jedno celo jaje, kao što smo već rekli, sav preostali šećer i malo soli. Trenutno smesa izgleda ovako. Sada ću sipati kvasac i za početak vrlo, vrlo, vrlo malo brašna. Sada ću dodati preostalo brašno, naravno, pola sam prosula, nadam se nisam pola prosula, ali evo ja sam. To će se odar mesiti i mesiti i mesiti. Kada ste zamesili testo koje ovako lagano može da se skine sa ovih šipki ili kako, ako se vama ne lepi za prste, to je to. I dok testo odmara nekih 20 minuta, hajde mi malo da vidimo odakle stvarno potiče ovaj fantastični i verujem da je većin omiljeni kolač koji jedete na putovanjima. Ja inače kada putujemo nisam ljubitelj nekih jakih slatkiša. Kada sam kod kuće, da, volim dobru čokoladu, međutim kada putujemo ovaj kolač mi je nekako idealan za neku užinu da se premosti vreme do sledećeg obroka. Inače, ne znam koliko ste mogli da ispratite kroz naše videe kada smo na putovanjima i Sale i ja obožavamo da probamo raznorazne stvari, tako da Sale malo više nego ja, ja sam malo više tradicionalna i mogu vam reći da mi treba, da je meni trebalo malo vremena da kažem da uopšte hoću to da probam zato što nema čokoladu. I iskreno da budem, prvi put sam probala sa Nutellom, međutim to mi se nije dopalo nikako, nekako mi nije to bilo to. I onog trenutka kada sam probala samo cimet i, i običan šećer, to je bilo to. Znači, to je bila ljubav na prvi zalogaj i od tad nikad u životu ništa drugo nisam stavila. Osim kada smo bili u Pragu. Tu smo se odlučili da uzmemo taj trdelnik sa šlagom i onako dekorisan, baš lepo, bilo je svašta na njemu, kako bismo mi napravili ovu Instagram fotografiju. Međutim,
Desilo se to da se taj kolač bukvalno raspao, da je unutra upio taj šlajk i da to nije bilo to. Dakle, to je bio prvi i posljednji put da smo dodavali šlag u trdelnik. Mislim da su čak bili jagode tu. Možete da ga jedete bez ičega. Sale jede sa nutelom. Tu je naravno i klasičan, najviše volim klasičan, kao sam malo pre rekla. Evo, a ja hoću meni da dodam na jednom i kakao, pa ćemo vidjeti kako će to ispasti. Nisam baš 100% sigurna, ali ja volim tako malo da probam da dodajem sastojke koji generalno nisu u klasičnoj recepturi. Naravno, možete dodati orahe, lešnik, sve što je mleveno i sve u što možete da uvaljate. Sada je vrijeme ne da jedemo trdelnik, nego da otkrijemo odakle u stvari on potiče. Priča o testu koji se obavija oko štapa potiče još iz doba neolita. Bukvalno je to bio jedini način da ljudi sa sobom ponesu neki vrlo jednostavno spremljen obrok. Dakle, testo su oni već tada uvijali na štap i tako ga pekli na otvorenoj vatri, što je meni bilo vrlo interesantno. Kada malo bolje istražimo ovaj kolač, trdelnik je inače veoma stara reč koja samo opisuje upotrebu drvenog štapa. Međutim, za ovu reč postoji još mnogo značenja i ona čak ukazuje na neke ljude koji su onako malo prirodno zbunjeni konstantno. Tako da, ovo je samo jedna reč koja povezuje ovaj kolač sa Češkom i on je tek u poslednje vrijeme postao popularan na raznoraznim božićnim vašarima. Kasnije su se postavili i kiosci koji rade tokom cijele godine. Češka samo može da se zahvali marketinškim stručnjacima koji su uspeli da povežu ovaj kolač sa Češkom i konkretno sa Pragom. Kažu da su izgleda prvi trdelnik napravili Grci i da nije postojala ni jedna nacija koja nije znala za odžak kolač, a ono što je jedino razlikovalo ovu poslasticu svuda jeste ime. Međutim, postoji, evo, ovdje piše i jedna legenda, to jest jedan mit o poreklu i ona glasi da je recept donao transilvanijski kuvar, penzionisani mađarski general, da su česti prilagodili recept do današnje forme i da je poslastica bila popularna čak i na češkim dvorovima. Dakle, ovdje možemo vidjeti da je ovaj kolač bukvalno povezao i Rumuniju, i Mađarsku, i Češku. A sada me zanima odakle on u Slovačkoj. Sigurno da postoji nešto i na tu temu. Slovaci najradije poslužuju trdelnik iz kalice kao tradicionalni slovački dezer. Priča se da je krajem 18. vijeka u slovačkom gradu Skalici mađarski general, inače pesnik i filozof, Jožef, zaposlio kuvara iz Transilvanije koji je doneo recept za izradu trdelnika. Aha, evo, sad ovdje možemo da povežemo apsolutno sve zemlje koje sam malo prije pomenula. Dakle, Skalica je zaštitila ime trdelnika 22. oktobra 2007. godine, kada je on dobio zaštitnu oznaku geografskog porekla kao prvi slovački proizvod registrovan od strane Evropske komisije. Testo je pri kraju. Moram da uključim vjernu na 200 stepeni. Dakle, jako je bitno da mi se revna zagreje na 200 stepeni. Vreme je da vidimo dok nam je stiglo testo. Testo je malo poraslo, sasvim dovoljno da vidimo šta će dalje biti sa njim. Treba mi malo brašna. Treba mi malo brašna. U principu, ako vam se čini da je testo malo lepljivo, verujte mi da nije. Moći ćete lagano da izvučete bukvalno sve iz ove vanglice, da ste mjesili bukvalno u jednom potezu. I sad ovako, bukvalno ne treba da bude uvijek brašno. Malo sam pretjerala. Dakle, testo se ne mesi ponovo. I sad ćemo da ga razvučemo. Moj tata uvijek kaže,
kad vidi ove žene koje imaju šminku, frizuru i tako sve na TV-u i nokte i onda kuvaju i onda kao, ja, fuj, ko bi to jeo? Tako da, u svakom slučaju, vi ovo pravite kod kuće u uslovima koji vam odgovaraju. Zaboravite moje nokte, ovo će jesti bukvalno samo sale i eventualno moj tata i moja mama. Ako ostane nešto za njih. Mogu vam reći da je meni lično najteži deo da razvučem pjesto. E, sada je potrebno da podelimo testo na otprilike 5 jednakih dijelova. Ja koristim ovaj prezač za recimo picu. Točkić ovaj. Kako god da se to stručno zove. Znači, poenta je da bude 5 manje više istih. I na kraju ovo nije isto. Naravno, kao i uvijek. Ali nije bitno. Bitna je namera. U svakom slučaju 5 travka koje ćete kasnije namotavati. Ne kasnije, nego vrlo uskoro namotavati na i ovaj nije manji. Taj mi je bio manji prošli put i sad ću, kad bude bio poslednji, lepo da ga još malo istanje. Mogu vam reći da sam vrlo zadovoljna, osim ovom poslednjom, ali i nju ćemo rešiti. E sad idem po folijice i kreće namotavanje. Sada će bukvalno dobiti šlog kad vidi kako sam ovaj papir lepo... isekla. I sad da vidim da li mi je potrebno uopšte da topim ovaj margarin ili nije. Upa, lepo se razmazio. Dakle, prva stvar je da lepo namažemo margarinom ove naše ubruse, to jest što god, kalupe. Dakle, najvažnije je namaziti dobro margarinom ove naše kalupe. Da bismo posle lakše mogli da iskinemo. Ja se nadam da mi nijedan neće spasti sa ovoga, zato što mi se prošli put desilo da je jedan spao. E, sada ćemo vidjeti kakva će biti situacija. Ovako. Gdje si pošla ti? Ovako se malo... To je deo gde sam spojila, se otvorio, znala sam da će to da se desi. Okej, spojit ćemo ga, nije važno. Vidite, to u principu nije uopšte ni bitno kako namotavate, poenta je da samo namotate i to je to. Što više namotate, to će više ličiti na tradicionalni kolač. Dalje namotavamo. Kao što smo radili i sa prvim, možete da duplirate meru kako biste imali 10, ako imate neko veće društvo, ako hoćete nekom da date, poklonite i tako dalje. Ja sam ubeđena da će vam ovo uspeti iz prve. E sad, ono što je bitno na kraju, to je da ih ovako, dakle, povaljate 2-3 puta po ploči. Ja sam se bojala prvi put da neće biti tako kako treba, međutim, sve na kraju ispalo ok, tako da je samo bitno da se sve to ujednači. Sada ćemo ih uvaljati u ovu smesu cimeta, kristal šećera i naravno da sam zaboravila ono što ide pre ovoga, to je da se namaže sa margarinom! I to sam uradila i prošli put isto i evo sad opet. Ne daj Bože da si isekla ovaj papir omaka za marec. Ne daj Bože, nego si
se otimala s nekim za papir. A, vidi kako se sad lijepo lijepi. Sad će sigurno biti bolje, nema prošli put. Mnogo sam više stavila svega. I ovog cimeta i svega. E sad, da li da ih stavljam ovako ili onako, ne znam, prošli put sam ih stavljala ovako i jedan mi je pao. Šta ti kažeš, Sajko? Ja kažem da ću ja ti kupim makas. I na ovaj jedan sam dodala kakao i sada idu u režnu. I posle nekih 20 minuta pečenja, to izgleda ovako. Ta-da-da. Sad moram sačekati jedno 10 minuta da izvadim ove folijice i spremni su za serviranje. Za malo da zaboravim da snimim kako se ovo vadi iz folije, znači bukvalno lagano da vam ne bi spao cimet i šećer sa kolača. I ovaj mi se sad baš nešto ne sviđa, to je na koji sam stavila kakao. Šta radiš? Ta-da, gotovi su. To je to. E sad? Sad si poznala nekog iz publike da dođe ovom. Da, toliko čekamo. E sad, pošto smo, kada smo jeli ovaj u Pragu. Porušio moj, napredno se. Kada smo jeli u Pragu ovaj trdelnik, on je bio sa nekim silnim dodacima i tu je bilo, ne znam, šlag, Nutella, ne znam šta nije bilo, ja znam da je curilo na sve strane. Ja bih sam imao jedan dodatak sada, a to je Nutella. Malo ćemo da začinimo stvari. Unutra. Ja ću da uzem ove. Znači ovako, je bilo sve namazano unutra. U principu on se tako jede, znači odgleda se ovako deo po deo, što se u ovom slučaju savršeno podešava. Znači, prvo sam u telu, probaj da date. E, da vidite kako se lepo pire, samo što je to meni malo nutaj. Boga mi? Što se mene tiče, ja sam pobedila ovom serijalom. Čekaj, tek je prva epizoda. Inače, ja nisam učestvovao uopšte u pravljenju ovog jela. Bio sam non-stop sa nađom i ne znam ni šta vam je Maja pričala, neću tek kad budem montirao. Ja se nadam da je ovo bilo interesantno putovanje za vas i ja se nadam da će biti i za mene, obzirom da treba ponovo da to sve da pregledam i da montiram. Ništa ti jer ja ću da odjavim tvoju emisiju, mislim, tako mora. Znaš šta smo zaboravili? Stavimo ring. Sada će da odjavim moju emisiju. Ti ćeš da odješ sledeću moju ili? Ne, ja ću tamo djeti. Ti ćeš tamo djeti, okej. Ovo je emisija jedite sa mnom. Jedite sa Majom. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. U sledećem videu u okviru ovog serijala Svet u našoj kuhinji kuvam ja. Ja vas vodim na putovanje u Italiju i spremam ovu picu. Moj recept, ja sam siguran da ćete ovako uspjeti da napravite savršenu picu. To je sad to recept koji on usavršava posljednjih 10 godina, tako da verujte mi da je savršeno skoro kao liter. Mislim, ovo ne može bolje od ovog, ali... Vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao! Ćao!